Pčelarska zadruga Bukovska pčela osnovana je prošle godine. Danas u okviru 8. martovskog bazara, evo na gradskom trgu, i proizvodi njihove zadruge. Razgovaramo sa Dušanom Marinkovićem, predsjednikom Skupštine. Evo, godinama pričamo, snažno verovanje ljudi u dobrobiti meda su pokazala i brojne naučna istraživanja. Vi ste se posvetili radu sa najvrednijim živim bićima na planeti, a naravno kako biste napravili najkvalitetniji proizvod na planeti. Ja se svaki put nešto zahvaljujem nekome. Ovoga puta zaista od srca hvala Kancelariji za mlade opštine Aranđelovac što nam je omogućila da ponovo nas sedam je izložilo ovde svoje proizvode od ukupno 11 članova zadruge. Pa evo, najveće zadovoljstvo da smo tu, da smo prisutni, da polako se uključujemo u život grada Aranđelovca, mada su naše košnice u ruralnim sredinama, na selu. I mi tamo razvijamo život jedan. To je mi je žao što se to ne može videti. Ali evo, Aranđelovac je veliki grad, puno ljudi i nadamo se da će da uživaju u našim proizvodima. Kvalitet meda zavisi od brojnih faktora. Gde pčele skupljaju med, da li u blizini naselje, da li su u blizini putevi, da li se zagađuje, da li se prska. Rekli ste, vaša društva u ruralnim sredinama, pretpostavljamo da je priroda izuzetno čista. Pa da, mi se nalazimo, mi smo granica ove Kačarske nahije. To je većina naših tih pčelara ima sertifikat o proizvodnji meda sa geografskim poreklom. Međutim, ta zadruga je malo onemoćala, tako da mi nastavljamo tu metodologiju. Mi to radimo, tako radimo, kako smo tamo edukovani. Želja nam je bila da se bavimo ekološkim medom, dakle, da dobijemo sertifikate, međutim, administrativno je vrlo komplikovano dobiti to. Tako da, za sada, dok ne ojačamo, dok ne dobijemo više novaca, da možemo da platimo sve te silne takse, evo ovako ćemo polako da uvek gde god možemo, gde nas neko pozove, mi ćemo da se pojavimo i da uživamo zajedno sa. Da upoznajete Aranđelovčanima sa onim na čemu vi radite, ono što vama predstoji, to je duga pčelarska godina. Kažu u martu bolje sačekati nego požuriti sa radovima. Evo ovo sunce, pretpostavljamo da je malo ubrzalo aktivnost društava. U kakvom stanju su vaša društva prezimela ovu zimu? Sad počinje pregled, počinje čišćenje tih podnjača, počinje pregled, dakle, teško je reći za sve ostale kolege, to ćemo za nekoliko dana da saznamo, ali u principu da, dosta je opasno ovo lepo vreme da ojača rad matica i onda da dođe mraz. E onda bi imali svi probleme. Tako nadamo se da će Bog da nas vidi. Prolaze Aranđelovčani, pitaju li za cenu, pitaju li za proizvođače? Pa mi smo se dogovorili, mi smo prvo ponikli iz društva pčelara Aranđelovac. Mi jako lepo sarađujemo i prirodno je. Tako da evo, pokušat ćemo da se dogovaramo oko cene. Za sada je to popularna cena, negde je oko 10 evra je kilogram bagrema, oko 8 evra je livada i tu je negde oko 7 evra je suncokret. Tako da to su cene. Ako neko prodaje mnogo jeftinije, onda predlažem da se zabrine svaki kupac, nešto onda nije u redu, jer nemoguće je. Mnogo su nežne postale pčele, mnogo se mora investirati da bi dobili vrhunske proizvode. Danas na 8. martovskom bazaru koji organizuje Kancelarija za mlade opštine Aranđelovac i najslađi proizvodi, mediji, hrana i leki, Udruženje pčelara Aranđelovaca, kao njihov predstavnik danas je ovde Ilija Riznić, jedan od uspešnijih članova ovog udruženja, tako da kažemo i što je najbitnije, jedan od mlađih. Često ponavljam onu Hipokratovu, neka vaša hrana bude lek i nek vaš lek bude hrana, to može da se primeni i na med i na pčelinje proizvode. Apsolutno, to je sasvim tačno. Znači, treba koristiti med kao hranu da ga ne biste koristili kao lek. Što se tiče ove manifestacije, ako mi dozvolite, ja bih rekao da smo mi tu, odnosno ja sam došao kao predstavnik društva pčelara Aranđelovac. Naše društvo se uvek rado odaziva svim manifestacijama u našoj opštini, tako i ovom prilikom u organizaciji Kancelarije za mlade Aranđelovac.
I ako mi dozvolite, ja bih iskoristio ovu priliku da putem vaše televizije svim našim sugrađankama čestitam 8. mart i da im poželim da im današnji dan i svaki naredni dan u godini bude lep i sladak kao med. Med jeste sladak svima pčelarima, čini se po najmanje s obzirom na to koliko tokom godine ima posla, zimus malo manje, ali čim krene mart mesec, pretpostavljamo da tu sa početkom vegetacije kreću i veće aktivnosti. Upravo tako, evo već u ovom mesecu kreću neke te naše aktivnosti na pčelinjacima, tako da sve manje vremena ćemo imati za naša ta neka druženja i okupljanja koja smo imali u prethodnom periodu. Sad se sva pažnja usmerava na pčelinja društva kako bi se što bolje razvila za predstojeće paše i iskoristili uspešno sezonu. U Šumadiji posebno bagremov med je nekako najpopularniji, najviše volimo taj njegov ukus, a zapravo preko 200 vrsta meda i različiti kvaliteti mogu da se nađu na tržištu. Kod vas, evo, prosto ne samo med i različite vrste meda, već i kombinacije med i saće, propolis, šta još toga sugrađanke danas mogu da pronađu na vašem štandu? Konkretno danas ja sam ovde doneo 5 vrsta meda, to su bagremov livatski, lipov šumski i suncokreto med, zatim saće u medu, propolis kapi, polerno prah, kao i mešavine raznih vrsta pčelinjih proizvoda, kao što su matična mleč i polen, propolis u medu, za jačanje otpornosti organizma, imunitet i lečenje i preventivu kod nekih bolesti. Koliko smo prepoznali upravo tu preventivu u poslednjih godina, upravo zbog situacije sa koronom, koliko je porasla potražnja meda i svih ostalih proizvoda od meda? Korona je to nešto što se, da kažem, ajde loše desilo, ali imalo i nekih svojih pozitivnih efekata u tom smislu da su ljudi počeli malo da razmišljaju, što vi kažete, o toj preventivi, i opet vraćamo se na onu priču sa početka da su počeli da konzumiraju med kao hranu, da ga ne bi konzumirali kao lek. Kada govorimo o cenama, ima li med cenu? Med ima cenu, trenutno je tu od 800 do 1200, zavisnosti od vrste. Pomenuli smo različite godine, klimatske promene, puno je izazova pred pčelarima, svakako topla zima nije vam išla na ruku, s obzirom na to da pčelama treba mir, treba hladnije vreme kako bi dobro uzimali, kako bi manje hrane potrošile. Da li vi znate imali određenih šteta na vašim društvima? Pa za sada nema, nikakva društva su uspešno prezimila, bar kod mene, mada čujem da u većem delu Srbije ima dosta gubitaka. Uglavnom to se dešavalo kod pčelara koji nisu adekvatno odradili tretman protiv varoje i pripremu pčela za zimu. Kod mene konkretno društva su dobra i spremna da iskoriste sve predstojeće paše u ovoj godini. Proizvodi veštih ruku dama, članica Udruženja žena Orašac, danas izloženi su ovde na štandu u okviru 8. martovskog bazara na Gradskom trgu. Jelena Manojlović, koordinator je ovog udruženja, evo osnovani ste pre godinu i po dana, brojne su aktivnosti obeležile prošlu godinu, a danas je cilj svakako i da mnogima olakšate izbor za kupovinu poklona damama, ali i da su građane upoznate sa svojim radom. Jeste, baš tako, mi poštujemo sve aktivnosti u našem gradu, ispratimo, kao i sada ovog puta kada je Kancelarija za mlade opštine Aranđelovac organizovala 8. martovski bazar, mi smo se rado priključili. Danas imamo i naše pčelare, Bukuljska pčela, kao i donaciju za Stefu i Filipa, naše male sugrađane. Eto šta da vam kažem, non stop, svaki nedelje nam se neko novo priključi u udruženje, za sada imamo 30 aktivnih izlagača, nešto novo kod nas, to je jedna online lepa elektronska šumadijska pijaca, gde naši sugrađani imaju priliku da poruče sve proizvode domaće jednim klikom na kućnu adresu. Evo, rekli smo na početku vešte ruke, a čini se da je centralni motiv danas na vašem štandu i u znaku dama, čokoladna salonka, verujemo da će ostati nepojedana do kraja dana. Jeste, veliki izbor, kupci zaista mogu izabrati unikatan poklon svojim damama. Imamo eto danas medenjake, imamo i kompletnu zimnicu, pa ko šta voli, imamo i ručne radove, kecelje, vez. Izvolite, pogledajte. A naravno pozivi sugrađankama koji se bave ručnim radom, u svakom slučaju mogu da vam se priključe. Naravno, apsolutno sve pozivamo ko se bavi ručnim radom ili bilo kojom domaćom proizvodnjom da nam se priključi. Može putem Instagram profila Udruženja žena Orašac ili prosto nas kontaktiraju na broj telefona ili jednostavno na Facebooku ili kako god.
Mislim da se već neko već čulo za našu pijacu, jer konstantno nam se ljudi priključuju. Aranđelovčani su se do sada pokazali kao humani, evo prilika je da to učinimo i danas na praznik, na Dan žena, evo danas na štandu i majka Stevana i Filipa, dva dečaka koji boluju od autizma. Lečenje je trajalo u Turskoj, sada su potrebne i treća i četvrta doza matičnim ćelijama. Gordana, recite nam koliko novca je potrebno i na koji način, evo tu je broj telefona 3030 na koji može da se pošalje SMS. Da, pa trenutno nam fali 23.000 evra za treću i četvrtu dozu matičnih ćelija u Turskoj bolnici Liv. Uspeli smo uz pomoć dobrih ljudi, naših Aranđelovčana, firma, juče su nam ekonomska škola, gimnazija i tehnička škola i omladina i udruženje Deca u srcu pomogli da skupimo novac i mi se ovim putem zahvaljujemo svima što su nam pomogli. Ovdje imamo i slatkiše i cveće i igračke. Humani ljudi se odazivaju koliko su mogućnosti i mi s ovim putem zahvaljujemo svima, a mogu da pošalju koje u prilici 13, 14 na 30, 30 za Stevana i Filipa. Hvala puno svima.